dragi gosti, velika mi je čast i zadovoljstvo zato što je Mina danas sa nama. Posebno mi je drago što je tu i njena porodica koja je došla sa njom, njen suprug i njeni sinovi. Mina će današnjom inspirativnom pričom probati da vam objasni šta znači kad ste završili informatičku gimnaziju, šta znači kada u životu ste svoj talenat svojom vrednoćom, svojim trudom unapredili i postigli nešto izuzetno u svakom segmentu svog života. Ono što mi je posebna, što je posebna radost u mom srcu, to je ljubav koju Mina osjeća prema ovoj školi. Ovo što će vam danas Mina ispričati je jedan od najboljih primjera zašto ova škola ima vrijednosti koje su van vremenske i zašto je to ono što je najbitnije što smo sačuvali svih ovih 57 godina. Nadam se da će i ovo danas što ćete čuti od Mine inspirisati nekog od vas da krenete ovako jednim divnim i izuzetnim životnim putem. Velika mi je čast i zadovoljstvo što ćete biti danas sa nama. Uživajte u Minoj priči. Mine, izvolite. Hvala. Hvala puno. Prvo moram da kažem da sam ja jedan izuzetno ponosan bivši učenik matematičke gimnazije i da sam jako srećna što sam danas ovde i što mogu sa vama da podelim neka moja znanja i razmišljanja. Znam da vi znate da ja radim u Flytraderu. Pretpostavljam da imamo nekoliko korisnika Flytradera ovde. Jel koristi neko Flytrader da prati avione? Jeste, imamo nekoliko korisnika. Ali pre nego što dođem na priču o Flytraderu, pričat ću vam nešto drugo, ali vidjet ćete šta. Tako da vas držim do kraja ove prezentacije zainteresovanim. Sad prvo da se ukratko predstavim. Znači, đak matematičke gimnazije. Posle matematičke gimnazije sam završila elektrotehnički fakultet, smer za računarsku tehniku i informatiku. Radila sam nekoliko godina u Beogradu i onda sam se preselila u Švedsku. Najveći deo karijere, a inače bavim se razvojem softvera više od 20 godina, sam provela kao developer i arhitekta informacijnih sistema i radila sam u različitim domenima, najviše u finansijskom sektoru, razvijajući trading sisteme i integracije sa elektronskim berzama. Dok sam radila kao programer i arhitekta, glavni cilj mi je bio kako ja mogu da dizajniram moje tehničko rešenje tako da ono pravi da je ono vredno i korisno za krajnje korisnike. I sad vi znate lepote tehničkih rešenja, uvijek imate veliki izbor i mnoga tehnička rešenja koje možete da primenite. Ali obično samo jedno rezultuje u krajnje uspešan proizvod za korisnike. I onda sam shvatila da to nije samo tehnička strategija ili tehničko rešenje koje utiče da li će taj krajnji proizvod ili servis, softverski proizvod, proizvesti zaista imati, biti od vrednosti za krajnje korisnike, ali tu utiču i druge stvari, poslovne strategije, product leadership, kako vi uopšte vodite razvoj tog proizvoda ili servisa, organizaciona struktura, liderstvo. I zato sam prešla na drugu stranu da postanem menadžer, ali ja više volim da kažem reč lider, pošto menadžerstvo je samo jedan deo tog liderstva. Liderstvo znači voditi ljude, inspirisati ih, prepoznati njihove potencijale i pomoći im da se razviju. Tokom te moje liderske karijere, što je interesantno ovdje da spomenem, pošto možda ima igrača ovih igrica, radila sam kao Chief Technology Officer u Paradox Interactive-u. Oni razvijaju strateške igrice. Ja znam da mnogi sadašnji, bivši đaci matematičke gimnazije igraju. Vidim da neki Hearts of Iron, koja je omiljena igrica, Europe Universalis, da, ima ih nekoliko. Osim toga, tokom moje karijere dobila sam nekoliko nagrada, sad se još nisam sinhronizovala. 2016. sam izabrana za trećeg najboljeg programera ili developera u Švedskoj. A ono što je zanimljivo na ovoj slici, osoba pored mene, on je dobio drugo mesto, to je Daniel Stenborg. On je kreator Curla, ako koristite HTTP URL, on je šveđan kreator Curla. Isto, među vremenu, isto sam izabrana, često me proglašavaju za, znači, jedne od, daj.
Svrstana sam u 100 najinspirativnijih thought lidera, ženskih thought lidera u svetu i isto 2022. sam proglašena za jednu od 100 najuticajnijih poslovnih žena u Švedskoj. Ali sve te nagrade nisu ništa u poređenju sa najvećom nagradom koju... O, suviše sam dramatično krenula da pričam. Najvećom nagradom koju sam ostvarila u svom životu, sad je ovo, mogu ovako da držim, nema veze. A to je što sam uključila porodicu i muža i zajedno idemo po konferencijama i prezentujemo kao porodica. Sve je krenulo od toga što i moj muž Gustav i ja imamo slične vizije u životu. Volimo da delimo znanja sa drugima, a i volimo da uključujemo decu u sve stvari koje mi radimo. To se zove inclusive leadership. Tako je jedan mali projekat kad smo počeli da vodimo malu decu, čisto što nismo mogli da nađemo ko će da ih čuva dok smo prezentovali na konferencijama, je prerasao u nešto jako lepo. Ali ovo je znači ukratko bilo o meni, ovde sam ja danas da bih pričala neke druge priče. Pre nego što pređemo o flight radaru, prvo ću ispričati jednu drugu priču koju smatram da je jako bitno i zaista želim da podelim sa vama. Ono što sam, znači rekla sam, ja sam ponosni đak matematičke gimnazije, ponosni student elektrotehničkog fakulteta. I dobila sam jako puno znanja koji su mi pomogli za celu moju karijeru u životu. Ali ima jedna stvar koju nisam naučila ni u matematičkoj, ni na elektrotehničkom fakultetu i otkrila sam je dosta kasno u mojoj karijeri, a to je nešto što bih ja volela da se uvede u opšte obrazovanje, da đaci počinju da uče što ranije. To je strateški način razmišljanja. To je nešto što ja želim da vam kažem. Znači, to nije samo vezano za poslovne strategije kao što mnogi misle. I zaista mislim da ljudi koji imaju analitički način razmišljanja, a to ste vi, đaci matematičke gimnazije, ćete imati mnogo više koristi ako naučite osnovne principe strateškog razmišljanja koje možete da primenite i na poslovnoj sceni za vođenje poslovnih strategija, a i u privatnom životu. I ovo je u stvari jedna priča iz mog privatnog života o plivanju. Kako sam ja primenila strateški način razmišljanja na moja plivačka takmičenja i ostvarila rezultate, iako nisam bila najbolji plivač. Ali ajde da krenemo redom. Jednom davno ja sam trenirala plivanje kao devojčica u Partizanu. I bila sam čak i juniorski prvak Srbije u Prsnom. Ali kad sam napunila 15 godina, iako je plivanje bilo veliki hobi u mom životu, bilo je samo hobi, i onda sam prestala da plivam i zatvorila sam ta vrata. Posvetila sam se drugim stvarima. Izvinjavam se. Nešto se desilo. Moramo da sačekamo. Izvinjavam se za ovaj tehnički problem. Možda je bolje da stojim. Nastavljamo, bolje da sam blizu. Posvetila sam se drugim stvarima kao što je computer science i razvoj softvera. I tako da sam danas dogurala da sam chief technology officer u Flight Radaru. Umeđu vremenu sam se i udala i dobila troje divne dece, koji su sad veliki, a ovde su bili mali. I meni se život činio tako ispunjenim, na svim poljima. Ali da li je zaista bilo tako? Kad su ovo troje dece kao mali krenuli da plivaju, ja sam počela da razmišljam o mom plivanju. Iako sam prestala da plivam, počela sam sve više da razmišljam kako sam trenirala i kako sam se takmičila. Jednom nedeljom sam sedela na bazenu dok su oni trenirali, udisala sam klor, to je bilo kao droga za mene. Jednog dana sam odlučila, moram da počnem ponovo da plivam. I posle 27 godina duge pauze, ponovo sam otvorila ta vrata i ponovo sam počela da plivam. Trenirala sam plivanje i bila sam srećna, ali samo za kratko vreme. Zato što čim sam počela da treniram,
odmah sam se setila svih svojih takmičenja i medalja koje sam dobila. Ja znam, moderna psihologija, znate šta to ona kaže? Ne treba da se fokusirate na medalje, najvažniji je trud. Ali verujte mi, ako ste jednom osvajali medalje i bili tamo na pobedničkom postolju, hoćete ponovo tamo da dođete. Moderna psihologija ne pomaže u tome. Dalje sam razmišljala, sad u ovim godinama, kao to se zove master swimming, veteran u plivanju, sigurno nisam brža u odnosu kako sam ranije bila plivala. Jel' tako? Ali, možda sam pametnija. Pa možda mogu da nađem neku dobru strategiju kako ću da ostvarim svoj cilj. A cilj je bio da dobijem bar jednu zlatnu medalju na švedskom prvenstvu za master swimming, znači za nas, plivače, veterane. Onda sam isto razmišljala što sam rekla, tokom moje karijere puno se bavim i poslovnim strategijama. I onda sam pomislila, možda postoji neka poslovna strategija koju mogu da primenim na moja plivačka takmičenja. Pošto je takmičenje u plivanju, to je tržište kao i svako drugo, je li tako? Pa možda neki principi i modeli mogu da se primene tu. Prvo sam krenula da analiziram moju konkurenciju. Ko su mi konkurenti? Pre nego što uđete na neko tržište, market, treba da vidite, je li ono mlado, staro, je li ima puno kompeticije ili nema, puno konkurenata, je li tako? To isto vi možete tako razmišljati za vaša takmičenja iz matematike, fizike, programiranja. Ko su vaši konkurenti? Ja sam identifikovala da ima tri grupe konkurencije. Prvo ima bivših plivača, kao ja, koji su nekada plivali, takmičili se i sad su se ponovo vratili plivanju i ponovo se takmiče. Sljedeća kategorija je bivši sportisti. Ima puno ljudi koji su se bavili, na primjer, trčanjem, pa su istegli koleno, povredili se i vratili su se plivanju, pošto je plivanje zaista jedan jako dobar sport za telo, ne može čovek lako da se povredi. I treća kategorija takmičara, to su novi plivači, naročito u Švedskoj, sad je jako postalo popularno da se bavi plivanjem, zato što ljudi vole da učestvuju na ovim takmičenjima Ironman, Swimrun, i onda im nedostaje i plivanje i plivačke tehnike, i onda se oni upisuju na takmičenja plivanja. Imam puno konkurenata, je li tako? I onda se krenula da razmišljam, kako će to takmičenje da izgleda? Izgledaće ovako. Biće kao plivanje sa ajkulama. I cela voda, sva voda u bazenu će postati crvena od te krvave borbe. Svi ćemo da se takmičemo jedni protiv drugih. Je li tako? I to je nešto što mnogi ljudi rade i to se zove Red Ocean Strategy u poslovnom svetu. I glavni princip Red Ocean Strategy je da ti u stvari glavni cilj da pobediš konkurenciju, je li tako? I onda sam ja razmišljala, je li zaista realno da ja pobedim konkurenciju? Ima gomila tih žena koje se pripremaju za Ironmanove koji treniraju 5 dana nedeljno. Ja nemam mogućnosti da treniram 5 dana nedeljno. Već sam rekla, ima jedan zahtevan posao, imam muža, 3 dece, imam toliko stvari u kojima treba da vodim računa. Ja nemam mogućnosti da treniram jednom nedeljno, je li tako? I onda sam razmišljala, da ne bi bilo lepše da plivam ovako, kao ovaj delfin, sama u plavom okeanu i da dobijem medalju. Da li je to moguće? Šta mislite? Nije. Ja mogu da kažem moguće je ako se primene principi nečeg što se zove, ja ću samo malo približim, ako se zove Blue Ocean Strategy. To je jedna poznata strategija u poslovnom svetu. Kako naći svoj, to se kaže market niche, neki deo tržišta gde nema puno kompeticije i gde može da vam se zagarantuje pobeda. Ta strategija preporučuje prvo da se krene, da se napravi nešto što se zove strategy canvas. Da vi pokušate da vizualizujete gde su vaša kompeticija i gde ste vi i gde oni ulažu, u ovom slučaju bilo u koje discipline i grane sporta oni ulažu. Ja sam identifikovala sledeće ove, znači, ključne faktore. Training hard, da li neko puno ili malo trenira. Freestyle distances, znači u kralu takmičenje. Kratke distance, znači 50 i 100 metara. Middle long distances, znači 200 i 400 metara.
Dugačke distance 800 i 1500 metara i not my best discipline znači da takmičeš se i u nečemu u čemu nisi najbolji. Ja sam, na primjer, kao bivša prsašista, sam se uvek takmičila samo u prsu. Ajde prvo da vidimo kako izgleda strategija moje kompeticije za prvu grupu za bivše plivače. Njihova strategija izgleda ovako. Znači, oni jako puno treniraju. Iako neće da priznaju, činjenica, oni puno treniraju. Svi bivši plavači vole da plivaju crawl zato što su po defaultu dobri u tome. Svaki trening, bez obzira koja vam je glavna disciplina, svaki trening se sastoji 80% od plivanja crawla. Kratke discipline, bivši plavači obožavaju kratke discipline 50 metara zato što su jako dobri tamo. Ali za ove middle long distances, 200 i 400 metara, oni ih ne vole. Znate zašto? To je čisto psihološki faktor. Pošto razlika u vremenu, znači ti sad, mi kad smo veterani, naravno mi ne plivamo isto brzo kao kad smo plivali kad smo bili mali. Ali ta razlika u vremenu, od kratkih distanca do velikih, raste eksponencijalno. Znači, ako je razlika možda samo jedna sekunda na 50 metara, na 200 metara bude nekoliko sekundi. I bivši plivači ne mogu da podnesu tu činjenicu i zato eliminišu to iz svog takmičenja. Isto važe i za ove duže distance, malo takmiče se i isto svako hoće da pliva samo onu disciplinu u kome je nekada bio dobar. Ajde da vidimo kako izgleda ova strategija za bivše sportiste. Oni isto puno treniraju, svi ovi koji će da budu na Ironmanovima, triatlonima. Crawl, svi se takmiču u crawlu, pošto obično bivši sportisti, neko ko nije trenirao plivanje, oni mogu samo da plivaju crawl. Kratke distance, da, najlakše plivati 50 crawl, svi su u tome takmičeni. Srednje distance, ne, zato što je teško plivati 200 i 400. Dugačke distance, da, pošto obično svi ti bivši ljudi koji su se bavili trčanjem, oni su dosta izdržljivi, pa su oni dobri u 800 i 1500 metara. Neka druga disciplina ne mogu, oni obično plivaju samo crawl. I da vidimo za ovu treću grupu novih plivača, kako njihova strategija izgleda. Treniraju puno, obično se kreće od kursa crawla, znači oni se takmiče samo u crawlu, obično plivaju samo kratke distance, pošto bez većeg treninga ne mogu duže distance, znači srednje distance ne plivaju, ne plivaju ni ove dugačke distance i ne mogu da plivaju ni jednu drugu disciplinu. Da li vidite ovde neki matematički trend? Šta, šta? Kaži. Jeste, dobro. Znači, ne samo to, nego sve ove strategije, vi ste matematičari, svi one konvergiraju na isti način. Je li tako? Šta to znači? Znači, svi ovi gde puno ulažu se takmiče u tim stvarima. I znači, ideja je da ja napravim moju, znači, strategy curve, moju strategiju, tako da se razlikuje od drugih strategija. Ali ima još jedna caka. Znači, da se vratimo malo na integrale, a i na poslovnu cenu. Vi kad razvijate nešto, kažete, ok, ja imam u ovom i ovome sad dobar, ako dodate još nove stvari, onda će proizvod da bude mnogo skup, ne možete u svemu da budete dobri. Znači, neke stvari morate da eliminišete na cenu, po cenu nekih drugih stvari u koje hoćete da uložite, tako da površina ispod ove krivine ili funkcije bude ista. Zato se preporuča da se primeni jedan framework koji se zove Four Action Framework. Da idete između svake ove, znači, competing factors ili distance gde se, znači, stvari gde kompeticija učestvuje i da se odredi. Da li ću taj competing factor, da li ću skroz da ga eliminišem iz moje strategije, da li ću samo malo da smanjim, da li ću da uložim više ili da li ću da napravim nešto novo. I to mnoge firme koriste ovaj framework da bi odlučili da li da ulažu u nove proizvode, bivše proizvode i na koji način. Ajde da se vratimo na moju strategiju. Training hard, kao što sam već rekla, jedan muž, troje dece, ja nemam mogućnosti da puno treniram. Ja ću da smanjim taj faktor, manje ću trenirati od drugih. Crawl distance. Njih ću skroz eliminišem iz svoje strategije. Ako se svi tamo takmiče,
pa ja neću da trošim trud i energiju na to. Zar ne? Bolje da sačuvam trud i energiju za nešto drugo. Isto važi i za kratke distance. Uopšte neću njima da se bavim. Tamo su svi najveće kompeticije dan. Ali kao što si rekao, pogledaj ovu lepotu sa middle long distance-ima. 200 i 400 metara. Niko ne ulaže u to. E pa ja ću u to da uložim. Znači tu ću da uložim svoj efekt. I poslednja ova kategorija, not my best distances, kao što sam, disciplin, kao što sam objasnila za bivše plivače, oni imaju taj mindset, moram da plivam samo onu tehniku koju sam bio dobar. Ja sam rekla, ja mogu da plivam sve, samo što će da mi donese medalju na takmičenju. I to ću da, znači, uvedem taj novi mindset da mogu da se takmičim i u drugim disciplinama, ne samo u prsnu. I dobila sam lepi naziv moje strategije, pošto je to bitno da se zove Swimming in the Blue Ocean. Pošto hoću da se takmičim, ali da to takmičenje doživim kao onaj delfin koji pliva u plavom okeanu bez velike konkurencije. Ok, ako sam odlučila da ću da se takmičim u ovim kraćim ovim srednjim distancama 200 i 400 i da mogu da plivam bilo koju tehniku, kako ću da odaberem, u čemu ću da se takmičim, šta mislite? U prsnom, da, ali to nije sigurno da će voditi u ovaj, prsno, jeste moj stil. Pokušala sam da nađem nešto što se u poslovnom svetu zove sweet spot on the market. Znači, vi gledate šta ja imam kao firma, kompanija ili pojedinac mogućnosti da uradim, šta je potrebno da se isporuči na tržištu, a šta je ono što nijedan kompetitor ne radi. Znači, onda sam ja uzela da analiziram rezultate od prethodnih takmičenja i našla sam da za ove tri discipline ili distance niko ne učestvuje, to jest nema mnogo plivača. 100 i 200 metara leđno i 200 metara delfin. Sam ja sad gotova sa mojom strategijom? Analizirala sam moju kompeticiju, napravila sam moju strategiju, našla sam šta je sweet spot on the market, to jest disciplina gde mnogi ljudi ne utiču, ali samo da idem da se takmičim. Malo njih pliva. Šta mi vi preporučujete? Sad dolazimo do jednog bitnog momenta. Sve vreme ja sam samo analizirala tržište i kompeticiju, a nisam analizirala moje sposobnosti. Šta ja to mogu da doprinesem i šta najviše odgovara meni? Znači, to zapamtite. Ako primenjujete slične strategije na vaša takmičenja i sve, jedno je, znači, analiziranje tržišta i kompeticije. Ali onda morate i sebe da izanalizirate i da vidite koje su vaše jake i slabe strane. Zar ne? I onda sebe da dovedete u tu situaciju da je velika verovatnoća da ćete uspeti, a ne da ne uspete. Da bih to uradila, prvo sam razmišljala da vidim šta je nešto što se u poslovnom svetu zove main value proposition. Šta je moja glavna karakteristika u ovom svetu plivanja? Glavne prednosti. Kao bivša plivačica ja mogu da plivam sve distance i isto mogu da plivam sve tehnike. Znači, možda nisam isto dobra, ali u odnosu na nove plivače ja mogu da plivam sve. Dalje, da bih odredila od ove tri discipline, 100 i 200 leđno i 200 delfina, šta od njih da izaberem, primenila sam ovaj Vrio framework. Tu se postavi četiri pitanja da vidiš da li si ti zaista, da li je taj proizvod, ta disciplina set up for success za tebe. Znači, nećeš da ideš da trošiš vreme za nešto što će u startu biti možda negativno i neće dovesti do uspeha. Prvo pitanje u ovom frameworku je da li to vodi, da li pravi neku vrednost. U mom slučaju jeste. Ako bilo šta plivam, dobit ću medalju i to je moj cilj. Sledeće pitanje je da li je to retko? Znači, hoćete da eliminišete da kompeticija u to ne ulaže i u mom slučaju sam konstatovala da za ove tri discipline niko ne ulaže u njih. Sledeće pitanje je da li to lako može da se eliminiše? I zapamtite, ako vi napravite dobru strategiju i drugi ljudi vide da ste vi pobedili, oni će odmah krenuti da vas kopiraju, odmah ćete dobiti kompeticiju, je li tako? Znači, bitno da izaberete nešto što je malo ovako ređe na tržištu. Naročito ako imate neke planove u životu da napravite vaše firme i da se bavite entrepreneurshipom, zapamtite ovu stvar. I poslednje pitanje je isto jako bitno.
Kad se sve ovo prošli, da li sam ja sposobna da to uradim? Verujte mi, iz mog iskustva od 20 godina rada u poslovnom svetu, mnoge firme nisu uspele na kraju, iako su prošle sve ovo, našle su produkt, proizvod koji je perfektan za market. Znači, našli su proizvod koji je zaista, ali nisu bile u stanju da ga isporuče tržištu i zato nisu uspele. Ajde sad brzo da vidimo kako se to odražava na ove moje discipline. 200 metara delfin. Znači, pravi vrednost može da dođe do medalje, retko je, nema mnogo ljudi koji plivaju, nije lako da se imitira, pošto je jako teško plivati 200 delfin. Da li sam ja u mogućnosti da plivam 200 delfin? Ne. Bez, sa treniranjem samo jednom nedeljom, ne. To sam ja onda eliminisala iz strategije. 100 metara lečno. Da, retko je, nije toliko zastupljeno često, ja mogu da plivam 100 lečno. Ići ću za to. I isto se odnosi i na 200 leđa. 200 leđa nije toliko teško kao 200 delfin. I znači sad sam... Izvinjavam se zaista za ovo, ne znam zašto... Znači, rešila sam se da plivam 100 i 200 metara lečno. Ne smijem brzo da pritiskam, sad morate... Ovo je preslišavanje da vidim da ste zapamtili se. I sad dolazim da vidim, ako sam se odlučila za 100 i 200 metara lečno, koji su moje prednosti i mane za te discipline? Strength, moja prednost je da sam bivaša plivačica i da znam kako izgleda takmičenje. Znači, neću biti nervozna, znam kako se startuje, kako se takmiči. Šta je moja slabost za leđne discipline? A ja sam bivša plivačica. To je ovaj leđni okret. On se promenio za 20 godina. U moje vreme, kad sam ja bila dete, plivala se ovako leđno, onda dohvatiš zid rukama i onda napraviš neki, prebaciš na čudan način noge. A sad se to promenilo, ne znam da li ovde ima nekih plivača. Sad ideš skoro do ivice, pa pola zaveslaja pre ivice bazena, okreneš se na stomak i napraviš polu salto. Ja nisam dobra u tome, ja to nikad nisam radila. Znači, to je moja slaba tačka, okret u leđima. Koji su threats on the market? Koje su mi pretnje? Pa možda dok ja pravim moju strategiju, možda ima nekih drugih pametnih ženskih osoba koji isto prave takvu strategiju i isto izaberu da se takmiče u 100 i 200 leđa. I sad se približavamo samom kraju moje strategije, poslednjem koraku. To je nešto što ne postoji u poslovnim strategijama, ali to je moja životna filozofija i ja je zovem minimum viable effort i key factors. Znači, svaki put kad odlučim da nešto postavim u životu, ja kažem, ja sam ovde i ovde mi je cilj. Ja želim da nađem najkraći put do ostvarenja tog cilja. Da idem ovako kao ovaj avion, a ne da lutam i da trošim energiju na druge stvari. Onda sam se pitala... Znači, šta je najvažnije u mom treningu da ja dobijem medalju? Da treniram... Jako puno. Ne. Najvažnije je da ne budem diskvalifikovana. Pošto ako budem diskvalifikovana, neću dobiti medalju, ma koliko brzo plivala. Je li tako? Pa to je tačno. Znači, ceo moj trening, taj jedan puta nedeljno, nisam trenirala plivanje, nego sam trenirala okrete. Zato što je to ključni element u mojoj strategiji. Bez toga, znači, rezultati su pokazali da plivam dovoljno brzo da mogu da dobijem medalju, pošto i nema mnogo konkurencije, a džaba mi ga vreme ako me diskvalifikuju. Tako sam ja 2 meseca se pripremala, malo plivala, a uglavnom vežbala okrete. I onda sam se takmičila na švedskom prvenstvu za veteransko plivanje, master plivanje. Šta mislite kako je prošlo? Da li sam dobila nešto što se zove return of investment, nagradu za moj uloženi trud i pametnu strategiju? Šta mislite? Jeste. I dobila sam 2 zlatne medalje. Ono što je jako zanimljivo i što sam htjela da vam pokažem, znam da ovdje ima mnogo i poslovnih strategija i možda ima stvari o kojima ne razmišljate danas.
ali ja sam osoba koja volim da prenosim moje znanje na druge i najviše volim, neki ljudi odmah vide kako to mogu da primene danas, a neki ljudima to sine posle nekakog godina i onda dožive onaj efekt, sećam se šta je onda Mina rekla i onda mi pošalju mail i kažu hvala ti, otvorila si mi nove perspektive. Tako da se ja nadam da ovaj način razmišljanja možete da primenite već i danas, a i u budućnosti, bilo u privatnom životu, bilo u, znači, i u poslovnoj karijeri. Ovaj strateški način razmišljanja, u čemu on pomaže? On pomaže zato što više planirate i više pripada tom konceptu work smart, not necessarily hard, pošto štedi trud i energiju. I malo razmišljanja pre nego što se bacite na neku novu inicijativu vam štedi energiju i vreme. A ono što je najlepše, ovo je skroz istinita priča, desilo su se onda neke lepe stvari posle ovog. Znači, svaka firma voli kad izbaci neki proizvod na tržište, vi planirate koliko ćete da zaradite od tog proizvoda i servisa. Ali neki put se desi nešto neplanirano, nešto što niste ni planirali u početku i što je donao, to se kaže additional revenue stream, da ste dobili dodatni prihod. To se i meni desilo, pošto kad sam primenila ovu strategiju, krenula sam da pričam o toj mojoj strategiji Business in the Blue Ocean, da podelim taj strateški pristup takmičenjima. U isto vreme, organizovala se jedna inicijativa, Coca-Cola je htela da napravi jednu inicijativu da pospeši ljude da treniraju više i tražili su modela za svoju plivačku reklamu. Tako da sam ja dobila taj plaćeni posao modela i onda sam bila na reklami Coca-Cola i bila sam i plaćena za to. I znači, izabrali su mene od mnogih plivača u Švedskoj koji su se prijavili, koji su mnogo bolji plivači od mene, ali izabrali su me zbog moje inspirativne priče o plivanju. I tu je isto druga poruka koju želim da vam prenesem u životu. Obično, pametan rad se nagrađuje mnogo više nego samo, kako kažem, konkretno dostignuća ili kad onako samo, znači, radite na uobičajen način. Ja mislim da ova priča, iako ima puno ovih poslovnih strategija, jako laka i jednostavna, što se pokazuje primjerom da je moj srednji sin, kad je imao 9 godina, pošto se to dešavalo u to vreme, bio inspirisan i nacrtao ovaj strip Blue Red Ocean Strategy. Ne moramo da idemo kroz ceo taj strip, ali osnovni je princip, i to isto je još jedna poruka koju želim da prenesem danas. Ljudi spontano, ovdje ima dva bazena, jedan je Red Ocean sa mnogo plivača i drugi je Blue Ocean samo sa nekoliko plivača. Kad vi dođete, ljudi obično skaču one stvari gde su svi drugi ljudi. Ja bih voljela da vi razmislite, neki put pomislite da se isplati da radite drugačije nego neki ljudi. Zato što je mnogo teže biti najbolji tamo gde je velika konkurencija. A tamo gde je manja konkurencija, vrlo je lako ostvariti uspeh. Sad završamo ovaj prvi deo prezentacije i uskoro prelazimo na priču o Flight Radaru, a i da vidite kakve veze Flight Radar ima sa Blue Ocean Strategy. Ali pre toga, da li imate pitanja oko strateškog načina razmišljanja ili plivanja ili bilo kojih od ovih modela ovde? Ne? Jedan minut pauze da ja prebacim na sledeću prezentaciju. Evo ovako, sada nastavimo drugi deo i da vam ispričam o najzabavnijem poslu koji sam ikad imala u životu do sada, a to je pozicija tehničkog direktora u Flight Radaru. Ali kakve veze ima priča Swimming in the Blue Ocean sa Flight Radarom? U stvari, ima veze. Kad sam ja razmišljala šta će mi bude sledeći korak u karijeri posle paradoksa, bacila sam pogled na nebo. Kad pogledate na nebo, šta vidite tamo? Vidite oblake, sunce. Ali ono što sam ja videla, naravno, baveći se tako dugo software developmentom i baveći se skupljanjem različitih tipa podataka, videla sam nepresušne izvore aviation data, znači podataka o avionima. Tako da sam rešila da promenim moju strategiju, zato što su ti podaci aviation data, to su novi plavi okeani novih mogućnosti. Tako da sam rešila da promenim moju strategiju od swimming in the blue ocean to soaring through the blue sky. I da vidim šta možemo da uradimo sa svim tim podacima koji stižu iz aviona.
Isto, Flight Radar je bio jedan od prvih firmi koje krenu na tržištu da se bavi skupljanjem tih podataka koje emituju avioni i time je otvorio taj novi market niš na svetskom tržištu i zato su tako uspešna firma. Ali ajde da krenemo od početka kako sve to funkcioniše. Prvo moram da vas razočaram. Flight Radar ima skroz pogrešan naziv. To nije tačno. Mi nismo nikakav radar. Jel znate vi po definiciji fizike šta je radar? Nije ovo ispit iz fizike, da vas podsjetim. Znači, radar znači da neko pošalje signal na izvesnoj frekvenciji, ali evo sad je tu i profesor fizike pa moram pažljivo da objašnjavam, ali taj signal mora da se odbije o fizičku prepreku i da se vrati dole. Flight radar radi po sasvim drugom principu. Mi nemamo nikakve na taj način fizičke prepreke. Mi smo iskoristili nešto što postoji mogućnost koja je uvedena sa razvijanjem GPS-a, positioning sistema, koji je, ja mislim, 90-ih, znači, implementiran. Tad su uveli novi tipovi signala koji se zovu ADS-B signali, što je skraćenica za Automatic Dependent Surveillance Broadcast. Šta znači? Problem s ovakvim fizičkim radarom, i to je način kako su sve zemljane kontrole i komunikacija i kontrolisanje vazdušnog saobraćanja radili mnogo, mnogo desetina godina. Tu ima dva problema, osnovna. Prvo da je sistem centralizovan, sve mora da ide preko ovog, znači, zemaljske kontrole, znači, oni su centralizovane i oni određuju koja aviona gde može da leti, je li tako? I drugi je problem kolizije signala. Neki put kad su avioni blizu, ovi nisu skroz sigurni sa kog aviona se vratio signal i zato ne mogu da puštaju avione da gusto lete na relativno bliskoj udaljenosti. I naravno to se rezultuje da vazdušni saobraćaj ne može da bude gust, a samim tim i manje para koji bi mogli da se zaradi od toga. Sa uvođenjem ovog GPS position sistema i ADS-B signala ostvario se san mnogih ljudi koji se bave avijacijom. Da se uvede u stvari jedan distribuirani sistem koji radi na sledeći način. Svaki avion ima jedan fizički uređaj koji se zove ADS-B transponder i emituje taj ADS-B signal koji je radio signal na frekvenciji 1090 MHz. Drugi avioni, znači taj signal svuda leti, drugi avioni mogu da ga prime kao i zemaljska kontrola. Signali idu neki preko satelita koji ih pojačava i vraćaju se. Time na jednom ekranu može da se vizualizuje slika svih letećih objekata letilica u isto vreme. U isto vreme, znači, avion ne mora da pita zemaljsku kontrolu gde je ovaj drugi avion, znači, nego na osnovu te karte može tačno da vidi pozicioniranje svih, znači, letilica ili aviona. To je implementirano i to je veliki groundbreaking innovation u svetu avijacije. Jedna od osoba koja je iza toga bio jedan od osnovnih pronalazača toga je Šveđanin koji se zove Håkan Lans. Još uvek je živ, ima 75 godina i intenzivno radi. On je glavni pronalazač tog data linka, pošto da bi se obezbedila ova komunikacija, da svi avioni znaju o drugim avionima i poziciju i tačno vreme, potrebno je emitovati nekoliko podataka i to ne može samo radio linkom da se prosadi. Mora i longitude, i altitude, i timestamp. I on je napravio ovaj protokol koji se zove STDMA Navigation System, koji je baziran na tom data linku. Sad nećemo ići u detalje, ali samo želim da kažem, znači Håkan Lans, švedski naučnik, koji je pronalazač za ceo taj sistem kako danas avijacija komunicira i radi. Ako nekog zanima kako izgleda taj ADS-B signal, znači, on je šalje se uvek na 1090 MHz, to je heksadecimalni format i tu su metadata, znači pozicija aviona, nešto što se zove call sign, što je jedinstveni identifikator svakog leta, to nije flight number, nego kad malo naučite više o avijaciji, naučite da je to nešto što se zove call sign, temperatura vazduha u toj poziciji aviona i još neke stvari. Ovo posebno naglašavam, pošto ćete videti zašto je to bitno što skupljamo i neke meteorološke podatke kroz sve to.
trader, njegova biznis ideja je rešio da iskoristi ovo. I postoji još dve lepote sa ovim podacima iz avijacije. U poređenju sa, na primjer, podacima koje mi skupljamo u gaming industriji, u finansijskoj industriji, za sve nam treba odobrenja nekog da li smeju ti podaci da se skupljaju, jel tako? I vi kad igrate igrice, neki put vas pita, je li u redu da mi prikupimo vaše podatke ili ne? I drugo, format podataka se stalno menja. Na primjer, u gaming svetu, ovo uzimam primjere pošto pretpostavljam da je blisko, ovi veliki akteri kao Microsoft, Sony, stalno menjaju format podataka i onda ti stalno moraš da prepravljaš tvoje sisteme i da se prilagođavaš njihovim formatima. U svetu avijacije, ADS-B signal je javni signal. Svako može da ga prikuplja. Ne treba vam nikakvo odobrenje, nikakvog pravne službe ili znači, regulaciju u nekoj zemlji da sme da se prikuplja. Samo smete da ga prikupljate ako znate kako. I druga je stvar, taj format se nikad ne menja. Zašto? Kad bi se on promenio, zahtevalo bi se da se promene neki hardverski uređaj na avionu, što je jako teško. Znači, tu su dve lepote prikupljanja podataka u svetu avijacije. Flight Radar, osim toga, znači, on je počeo i mi pravimo, osim softvera, mi pravimo i hardver i naš receiver, to je prijemnik ADS-B signala. Vrlo jednostavno rešenje, u početku ti receiveri su bili bazirani na običnom Raspberry Pi-u, procesoru. Ne znam da li od vas neko kod kuće eksperimentiše sa Raspberry Pi-em. Šta? Da, da, dobro, dobro. Ja obožavam, ja sam veliki ljubitelj Raspberry Pi-a. I znači ima antenu i naštimovanje znači da prikuplja ADS-B podatke. Kako smo mi obezbedili da imamo svetsku pokrivenost, pošto ti receiveri moraju, prijemnici moraju da se instaliraju na kućama? Kad je Flight Radar počeo, njihovi osnivači, dvojica Šveđana, su putovali po cijelom svetu, to je bilo pre 15 godina, i molili ljude da instaliraju te prijemnike na njihove kuće. Međutim, onda su otkrili da je taj aviation community, na srpskom se zove, se zovu radioamateri, u svetu se zovu aviation geekovi, ima ih jako mnogo i onda smo mi napravili to win-win strategiju sa tim communityom. Mi im besplatno, svako ko hoće da ima receiver i da ga zakači na svoju kuću, mi mu pošaljemo ovaj paket besplatno, taj prijemnik sa antenom i uputstvom kako da ga instalira. I time smo obezbedili da imamo pokrivenost na cijelom svetu i po zabačenim mestima i da skupljamo ove ADS-B signale. Imamo trenutno 40.000 prijemnika receivera po cijelom svetu. Ti signali se često, znači u avijaciji sigurnost je jako bitan faktor, mi skupljamo svakih 1 do 3 sekunde i to dolazi kao raw frame signali. I zahvaljujući angažovanju svih tih radioamatera po cijelom svetu, mi lako i jednostavno sad možemo da obezbedimo pokrivenost na cijelom svetu. Ako pogledate, ovo je sad nova serija naših receivera, znači sad više ne koristimo Raspberry Pi, nego i mi imamo naše hardverske dizajnere i koristimo usluge jedne švedske fabrike koja pravi te štampane ploče. Tako za ljude koji žele da studiraju elektrotehniku i da se bave hardverom, ovo je jako zanimljivo kako se pravi taj printed circuit board. Za mene, ja se dugo nisam bavila hardverom, a sad kad sam posetila ovu fabriku, baš sam se vratila u moje studentske dane i bila sam jako srećna. Jako se sad, svi ti čipovi su sasvim drugačiji, mi koristimo ovaj FPGA čip koji može da se reprogramira. Osoba pored mene, on je glavni osnivač Flight Radera, Mikael Robertson. I mi smo posetili toj fabrici. Postoji druga vrsta prijemnika. Ako jednog dana kupiš Raspberry Pi, možeš sam da napraviš receiver. Znači, mi imamo uputstvo na našem web sajtu kako sami možete da napravite. Kupite jednostavnu antenu i downloadujete naš softver. Znači, ti podaci koji sa takvih receivera dolazi isto su nam korisni, s tim što su oni malo u drugačijem formatu, pa moramo da ih obradimo pre krajnje korišćenja. I sad idemo u samo srce Flight Radera, da vidimo kako ta sistemska arhitektura funkcioniše. Znači, sa jedne strane, mi skupljamo od obe ove vrste prijemnika, receivera, prikupljamo ADS-B signale. Da li je to dovoljno da bi mogli da napravimo kartu celog sveta? Nije. Zato što, na primjer, moramo da dodamo i signale koje stižu sa satelita,
Zato što preko okeana i velikih mora, znači tu nemamo, tamo nemamo gde da instaliramo resivere, nema dovoljno ostrva, tako da moramo da kombinujemo sa nekim signalima koji su malo sličnih formata, zovu se ADS-C ili S-ADS-B. Ali svi su ti signali nam daju samo, to se zove positional data, znači daju samo GPS poziciju aviona, taj osnovni identifikator, ali mi ne znamo dakle poletao ta avion, gde će da leti, šta će više radi, moramo da obogatimo ove podatke nekim drugim podacima koji uzimamo od aviokompanija i od nekih drugih organizacija, Eurocontrol, OIG, koji znači, stalno publikuju sve te znači, schedule, source, destination i sve te planove. Kad smo skupili sve ove podatke, onda je vrlo složeni proces procesovanja. Prvo moramo data validation, da li su tačni. Znači, sa tih receivera što primamo, stalno moramo da validujemo. Ako je samo, na primjer, jedan prijemnik video avion, to nije dovoljno. Mora da ih je stiglo bar sa tri kraja da bi validovali da je to zaista tačna informacija. Može da dođe do interferencije signala i ostalih stvari. Znači, data validation, ovo što sam upravo objasnila, to se zove taj IMOAT algoritam, koji na osnovu tri različite pozicije identifikuje i potvrdi da je letelica zaista tamo. Moramo da procesujemo podatke, da izbacimo duplikate i sve. I onda se sve to tako kuva, procesira i posle svega toga, voila, možemo da napravimo ovakvu kartu sa svim avionima real time koji trenutno lete. Je li koristio neko web flight radar, web site ili aplikacija? Jeste, odlično. Znači, ono što znate, sad ćemo pogledati samo detalje, imamo jako puno fičera, ali nećemo ići u detalje za svih njih. Znači, kad se ulogujete, vidite celu kartu aviona i ako na svaki avion kliknete, možete otvoriti vam se ovaj sporedni ekran i onda tačno tamo piše odakle je taj avion poleteo, gde će da leti i mnogi podaci koji su možda još jako zainteresovani, interesantni i za radioamatere, i za pilote, i za druge specijalce, znači ljude iz avijacije. Ako pogledamo flight radar, znači neke druge brojeve koji su zanimljivi, mi pratimo 250.000 aviona dnevno. Pratimo 70 miliona letova godišnje. Imamo 4 miliona dnevnih korisnika, to je jako mnogo, mogu da vam kažem ovako iz sveta. Više od 50.000, a ovde sam zaboravila, 50.000 downloadova aplikacije. Isto ima jedan novi feature koji smo skoro uveli i koji je jako zanimljiv. Možete da stavite filtere i da klasifikujete koje vrste aviona hoćete da vidite. Sad je najatraktivnije da se gledaju samo vojni avioni. Kao što sam rekla, mi pratimo sve avione. Pošto ta regulacija da ADS-B transponder bude uključen i da avion emituje signal, to je regulacija na državnom nivou, regulacija bezbednosti. Naravno, piloti imaju mogućnost da ne uključe taj signal i neki rade. Ali iz mog iskustva, naročito sa svim stvarima koje se sad dešavaju u svetu, nažalost ratovima, ja sam očekivala da će svi vojni avioni da to isključuju, a nije tako. Tako ako odete na web sajt i uključite samo military planes, vidjet ćete gomilu vojnih aviona. I možete da gledate privatne avione i tako možete da selektujete na različite načine. Imamo jednu funkciju na koju sam ja jako ponosna i koja je jako zanimljiva. Augmented reality. Znači, ako uključite aplikaciju na mobilom i pored ovog polja gde možete da upišete broj leta i sve, imaju AR piše. Pritisnete na to i onda pozicionirate vaš mobilni prema jednom delu neba. Šta se dešava? Naš feature će da identifikuje sve letilice koje su u tom delu neba i onda možete da izaberete koji avion želite da posmatrate. Da li znate kako to radi? Kako mi možemo sa mobilnim i našim sistemom da otkrijemo, iako vi ne vidite golim okom avione na nebu, kako oni lete? Ti si se prijavio? Blizu si, nije skroz prvi deo je tačan, ali sad ću da kažem još detalje, ali si jako dobra na dobrom putu.
Jeste. Znači, GPS pozicija, onda se vidi pod kojim je uglom okrenuta kamera i sa jednostavnom trigonometrijom može da se identifikuje u stvari tačna pozicija tih aviona, a onda mi gledamo u našem tom live feedu, streamu svih podataka da nađemo avione koji su na toj poziciji i pokažemo. Tu funkciju koriste jako često plane spotteri, to je jako veliki hobi u svetu, ja ne znam da li je zaživao u Srbiji, ali ima jako puno plane spottera koji obožavaju da gledaju tako avione, da ih identifikuju i da ih slikaju. Isto imamo jedan feature koji je skroz jedinstven, znači ima nekoliko flight trackera na tržištu, Flight Radar nije jedini, jako je najpoznatiji, ali mi imamo jedini, mi imamo ovaj feature koji se zove Most Tracked Flights. Šta to znači? Samo odete tamo bilo kada i otvorite i prikazat će vam se svi letovi koje trenutno najviše ljudi prati. Šta mislite, ovi brojevi, kako izgledaju kad, na primjer, Elon Musk leti ili Boris Johnson? Jeste. A mi onda treba napravimo takav tehnički sistem koji neće da krašira kad se to desi. Postoji jedna zanimljiva priča baš sa Elonom Muskom. Ne znam da znate tu priču, pre nekoliko godina neki dečak od 14 godina je otkrio registracioni broj privatnog aviona Elona Muska. A znači ovde mogu da se pretražuju avioni ne samo po broju leta, mogu i po registracionom broju, po mnogim parametrima. I svaki put kad je Elon Musk leteo, on to objavi na Twitteru i svi Twitteraši odmah idu na naš sajt i svi su pratili Elona Muska. Elonu Musku se to nije baš mnogo svidelo, kao što možete da prepoznate. I onda je ponudio izvesnu finansijsku kompenzaciju tom dečaku, koji se sastoja, mislim, nekoliko miliona dolara. Ali taj dečak je rekao, ne, ovo nema cenu. I odvio je. Tako da je to jako zanimljiva priča. Mi smo malo strepili u Flight Radaru da nas novi vlasnik Twittera ne blokira kao ovaj korisnik, ali srećom to se nije desilo. Jako je dobro pitanje. Znači, svako ima mogućnost da nas zamoli da ne prikazujemo njihov avion na karti i mi to poštujemo. Ono što je zanimljivo, ja sam počela radim u Flight Radaru pre godinu i po dana i ja sam mislila da ćemo takve zahteve dobijati tipa 5 puta dnevno ili 5 puta nedeljno. Ti zahtevi retko stižu i to je zaista interesantan fenomen. Zašto ti ljudi prvo uključuju ADS-B, u principu, iako zvanično moraju, uvek može to da se isključi. Drugo, postoji jedna druga work around način kako mnogi ljudi rade. Oni ne isključe, znači ti, znači ili privatni avioni ili vojni. Oni ne isključe ADS-B transponder, znači mi dobijemo poziciju, ali napišu fake call sign, napišu sve nule za taj identifikator leta, tako da mi ne možemo da identifikujemo koji je avion, samo znamo da je on to. Postoje puno, ali to je jako zanimljivo. Mi se držimo pravila, ADS-B je u cijelom svetu javni signal i svako ima. Kad se ta regulacija promeni, možda, ali ja ne verujem da će se promeniti, u našu korist ide menjanje regulacije u suprotnom smenu. Zbog sigurnosti i zaštite, sve su strožiji i strožiji kriterijuma. Sad se zahtevaju i da dronovi emituju taj ADS-B signal. Znači, svi koji lete iznad 1000 metara visine, to se zove taj airspace između 1000 i 3000 metara, moraju da emituju ADS-B. Ali je vrlo zanimljivo pitanje i vidjet ćemo kako će to biti u budućnosti. Da, možemo to da pričamo posle, imam samo još nekoliko stvarčica koje hoću da kažem. Znači, naš biznis, što se zove business to customer, znači imamo naše prenumerante, ljude, privatna lica koje koriste Flight Radar. Ko koristi? Ono što je zanimljivo, svi piloti, svi ljudi u avijaciji nezvanično koriste naš sajt. Zašto? Zato što smo mi jedini koji nudimo tu holističku sliku svega šta se dešava u vazduhu.
od svojih aviokompanija oni dobijaju informacije samo od aviona u okviru njihove aviokompanije. Ali Air Srbija, SAS, oni nemaju receivere ove prijemnike po celom svetu. I znači, ja kad sam počela raditi u Flight Radaru, sad inače mi puno putujemo i privatno i poslovno, ja uvek kad ulazim u avion, malo zavirim u pilotsku kabinu i prvo što pilot uradi kad sedne, uzme svoj tablet i inicira Flight Radar. I onda se ja obratim se pilotu na kraju leta i svi kažu, mi smo toliko srećni što vi postojite, zato što nam nudite podatke ili kad dobijaju zemaljsko kontrole, obično kod nas prvo vide, pošto smo mi zaista real-time data, i tek posle dobiju znači, informacije koje potvrde da li trebaju da se pripremaju za sletanje ovako i onako. Tako da pravimo veliku korist za mnogi ljude koji su baš profesionalci i bave se avijacijom. Naravno, imamo radioamatere, imamo plane spotere, imamo ljude znači, o kojima jako vodimo računa, koji imaju naše receivere i naravno privatne customere kao što ste vi, kao što smo mi, što koristimo da gledamo kad naši prijatelji i porodica lete. Isto skoro smo počeli da se razvijamo u B2B biznisu, da prodajemo naše podatke, pošto mi imamo 15 godina stare istorijske podatke o svim letovima koji su se ikada dešavali u svetu. Mnoge kompanije koje su vezane za avijaciju, na primjer treniranje pilota, one kupuju naše podatke zato što za svaki taj let može da se napiše, napravi playback tog leta. To možete vidjeti na našem sajtu, ne morate da imate posebne permissions dozvole za to. Dalje, taksi kompanije. Da bi oni optimizovali svoju logistiku i kada šalju veći broj taksi vozila na aerodrom, njima isto i oni koriste naše podatke. Ono što je isto zanimljivo, kome još prodajemo, znamo da imamo poznatog meteorologa ovde u publici, Ivana Ristića, mi prodajemo podatke i raznim znači, kompanijama koje se bave vremenskim prognozama i zašto. Ko što sam rekao, u tom ADS-B signalu, znači osim pozicija, šalje se trenutna temperatura u vazduhu, brzina aviona i za ljude koji znaju avijaciju, ima puno tih brzina aviona koje se računaju. Na osnovu svih tih parametara može da se izračuna brzina vetra u tom trenutku i dovedu neke zaključke o nekim meteorološkim znači, stvarima. Mnoge kompanije koje se bave prognozom, one nemaju meteorološke stanice, na primjer, na Grenlandu, a mi imamo naše prijemnike. I oni kupuju naše podatke da bi mogli da prave vremensku prognozu za te neka udaljena mesta. Isto što je zanimljivo, mnoge dobrotvorne organizacije i ove, ja ne znam kako se zovu te vrste organizacija, koje se bave predviđanjem prirodnih katastrofa, iz istog razloga uzimaju naše podatke, nekim kupuju, nekima mi dajemo besplatno. Tako da je jako lepo vidjeti koliko ima puno primene podataka. Čak eksperti, ovi specijalisti koji se bave planiranjem šta će se desiti u svetu, ekonomski faktori, isto koriste naše podatke. Kako oni mogu da predvide ekonomsku situaciju u svetu na osnovu naših podataka? Šta mislite? Naprimjer, oni analiziraju u ratovima ili ne ratovima koje vrste vojnih aviona se koriste. I na osnovu toga mogu da zaključe ekonomsku situaciju, na primjer, u nekoj zemlji i da izvedu neke zaključke. Naravno, sve to je još uvek na dalekom štapu, ali samo želim da pokažem, naizgled podaci iz avijacije mogu da budu primjenjivi da doprinose mnogim drugim domenima. I samo ovaj poslednji slajd, ja sam jako ponosna na organizaciju Flight Radara. Znači, osnivači su dvojica Šveđana, ukupno imamo 70 zaposlenih, znači nismo velika firma. Ali od tih 70 zaposlenih, ljudi dolaze iz 30 različitih zemalja. I ja sam jako ponosna na taj diversity, na tu raznolikost. Imamo nekoliko ljudi koji rade iz Srbije, kažem nekoliko ljudi koji rade, zato što imamo i Srbi iz Srbije, imamo jednog Šveđanina i jednog Rusa koji rade iz Srbije. Zašto je bitno diversity u bilo kom kontekstu, na poslu, u školi? Zbog inovacije i kreativnosti. Kad imate ljude koji dolaze iz različitih zemalja, imaju različite načine razmišljanja, onda je veća vjerojatnoća da se nađu kreativna rešenja. I ja mislim da je to jedno od tajnih Flight Radara zašto smo mi tako uspešna i velika firma. Ovo je kraj moje prezentacije, a sad ćemo da uradimo jedan mali kviz, da vidimo da li ste nešto naučili iz ove prezentacije. Ovo je samo jedan zabavan kviz, ja ću pozovem moju decu da dođu na scenu.
ključaš u bubicu. Da. Znači, da steknemo ideju o količine informacije što se stekne u ovim ADSP receiveru, onda ću vam da kažem da on dobija nešto 15 MB informacije u sekundi, a koliko puno informacije onda... Da, koja je veličina tih podataka što on stekne u tokom 24 sata? Ali mora brzo da se odgovori. Znači, u sekundi je 15 MB. Za 24 sata kolika je količina podataka koju skupi jedan receiver? Morate brzo da odgovorite. Koliko? Tačno. A, tačno, tačno. Bravo. Ti će, dođi da dobiješ nagradu. Jel znate kako se zove i iz koje zemlje dolazi čovjek koji izmislio data link između aviona? Dobro, pola odgovora je tačno, da. Se sjećate njegovog imena? Dobro, znači vas dvojica tačni odgovori, dođite za nagrade. Daj, ovdje je švedske, ovaj NH. Ne, da, ovom daj. Evo ti dobijaš glavnu nagradu, da? U redu, sad za posljednje pitanje. Vi znate da FlightRadar ima taj jedinstveni feature što je most tracked flights. A pitanje je onda, koji let od svih vremena je bio najpraćeniji. Koja poznata osoba je letela? Šta čako? Nije tačno, ne. Ali blizu. Nije, blizu je, ali nije baš ne. Da. Ponovo? Nije Bill Gates. Nije Mark Zuckerberg. Sad neko drugo da odgovori. On je. Nije Bill Gates. Ovo je malo pomoć. Ova osoba dolazi iz Engleske. David Beckham je po... Ne, nije. Ne, ko... Elizabeta. Dođe. To je tačno. E ti možeš isto da dođeš. Da, dobit ćete, da. Svi koji su pokušali da odgovore mogu da dođu ovde, da. Da, tačno, to je bio kraljičin poslednji let kad su prenosili kovčeg, znači u London. To je bio najpraćeniji let svih vremena. Da, ti ćeš dobiješ utešnu nagradu. Hvala. Je li još neko pokušavao sad? To je kraj naše prezentacije, sad je vreme ako neko ima pitanja. Direktorka ima jedno pitanje. Ja sam imala pitanje za učenike i docente koji interesuje da li slanje na kućne da li to samo znači da radi amatere ili može on da bi učenje dresu da puno Da, dobro pitanje, to za maloletne, punoletne moram da proverim, ali znači za sve svako može da aplicira i na web sajtu se lako nađe link da se aplicira. Da. Jedino, pošto ima puno aplikanata, proces selekcije, mi gledamo znači, da prvo pošaljemo resivere tamo gde nam je slabija pokrivenost. Naprimjer, ako živite u Stokomu, niko vam neće poslati resivere zato što tamo imamo dobru pokrivenost. Ali mogu da otkrijem, lošija nam je pokrivenost ako živite u blizini Surčina, to je sa aerodroma Nikola Tesla. Stvarno? A, pa ti, poslaću ti link, ti onda moraš odmah, da. Odlično, našli smo rešenje. Odlično. Odlično, odlično. Poslaću vama link, znači mogu da pokažem. Da, kako može da se da. Odlično. Da li imate još nekih pitanja vezano za... I kroz prodaju podataka i kroz prenumeraciju. Znači, možete da pratite avione sasvim besplatno, samo se registrujete na sajtu, ne mora ništa se plati. Ali imamo različite grupe, ako hoćete da dobijete više podataka da se gleda ko je bio ground speed za avion, onda imamo različite vrste tih paketa. Naprimjer, Silver paket košta $10 godišnje.
I onda imate pristup većem broju podataka. Ali što ja kažem, za obične smrtnike, znači za nas koji nismo, ne za vas, ja sam sad zainteresovana za avijaciju, znači je dovoljno, samo se registrujte i to je besplatni paket i možete da pratite sve letove. Pa možete odavde da krenete, da. Je li ima još neki pitanja? Ništa, ja, kaži. 24 sata dnevno, pošto je kao real, ta, da. Da. Ove, da. Sad, nadam se, evo da završimo ova dva predavanja, nadam se da ste danas naučili nešto novo, da ste čuli neke stvari, da sam otvorila možda neke nove perspektive. Možda vas te perspektive ne zanimaju odmah danas, ali ja garantujem u budućnosti setit ćete se bar jedne stvari od kojih sam ja danas pričala, ja ću biti srećna ako sam uspela da time doprinesem nekim novim perspektivama u vašem životu. Hvala puno.